znam, Baron Matori, jednom prilikom se pojela naravno ta tema navigacije. Ali onako interesantan je lik, ali voli malo da ga zamasti, znaš. U principu znam ga godinama sa druma. Da. I tako počela neka tema navigacije, on kaže, ma more bre, ono kad su počele bre more navigacije, uzeo ti ja ono najskuplje govno, ono beše, kako se zvaše, Armin, rekao Garmin, Garmin, tako je. I ona bre more viče mene desno, a ima novi put pravo, i što ja znam, ona mene da kaže. I ja pravo, ona viče desno, i onda okrenite se u sljedećem kružnome toku, te okrenite se na, kako ona beše veli, na mjestu gdje je to moguće. I znaš šta mi je na kraju rekla? Rekao, ne znam. Nastavite kud vi hoćete. Rekao, ti baš tako rekao? Tako, evo svega, mimo verujem ti, rekao, ne. Hoće ona to da kaže.